Zdravo svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu ima da reagujemo na Gartenov Ban Ban 4, nastavak svih onih videa, tako da tražili su mi ovo da radim i odmah ćemo da idemo na ove nove videe od Buggy Huggy-a. Znači, sada ćemo da vidimo šta se desilo u prošlom videu, znači, kako beše? Da, došli smo u ovom, ovde, ne znam ja, prostoru, u ovom prostoru gde smo se borili protiv Doom Dooma. I na kraju bi Fluffy Pants trebao da dođe. I da smiri kao tog Doom Dooma. Vidjet ćemo sada šta će da se desi. Da, evo ga. Fluffy Pants ga smiruje, ljudi. On se i dalje dere. Udario je Fluffy Pantsa. Dobro, mi smo se popeli na lift. I negdje... Gle, juri Fluffy Pantsa! Gle, kako smešno trči Fluffy Pants. Ja ne mogu kako je smešan. Dobro, znači on trči sa nama, gledajte. Lala, ako ga udari još jednom, ja mislim da je Fluffy Pants mrtav. Ili će ovo da bude kraj Fluffy Pantsa? Jel će ovo da bude kraj Fluffy Pantsa? Dobro. Gde mi idemo? Zašto toliko dugo traje ovaj glupavi lift? I za malo da spljesnemo ovog Doom Dooma. Izgleda da trebamo da se borimo protiv njega. Neće on da bude na našoj strani. Uništio je zid, ljudi. Uništio je zid. Toliko je jak. Dobro, sad je metalni zid. Lara, ne može metalni zid, ne može da uništi. Metalni zid pogodio nas je sa nečim. I sad smo u nekoj prostoriji ogromnoj. Opet je udario... On ga Smiley Miley. Udario opet Fluffy Pants sa ovaj Doom Doom, ljudi. A Smiley Miley, gledajte koliko je on brz. Gle, ne može... Smiley Miley je pobedio Doom Dooma. I sad ga smiruju. Lele, šta se ovdje dešava, bre, ljudi, šta je, bro? Šta? Šta se desilo sad? Smiley Miley je uspio da pobedi Doom Doom. I sad ga smiruju, valjda pričaju sa njim. A mi nastavljamo našu avanturu, izgleda. Idemo opet do nekog lifta i sada bi trebali da naiđemo na nekoga. Koliko ja vidim po naslovu, neću da kažem... E, Fluffy Pants ide sa nama. Nešto Fluffy Pants drži. A, moramo da... Jel smo mi izlečili Captain... Ovo bre, Coach Pickles, a ne Captain. Coach Pickles, gde je uopšte? Ja, evo ga opet ovaj Rozi, ala je dosadan, bre. Doom Doom ga je sredio, boga mi. Sada će Fluffy Pants sa nekim špricom da ga ubode, gledajte vi ovo. Smirio se. Sada je na našoj strani. Bre, mi smo... Ovaj Buggy Huggy je uspio da sprijatelji sva ova stvorenja. Šta je bre ovo? Našao je neku... Neku čizmu ovaj... Rozi. I mi idemo sad negde. Gde idemo sada? Nemojte da ide... Zašto Buggy Huggy ide sam? Jao. Dobro, idemo opet do lifta. Naravno da idemo do lifta. Ovaj vrtić ima 1000 gift... Liftova, šta je bre ovo? Jel ovo novo stvorenje, gledajte ga. Gledajte ga što izgleda, ludo. Gleda, on će bude izgleda definitivno loš jer je crven. Sva ova crvena Gartenov Ban Ban stvorenja su loša, ako niste primetili. Dobro. Lele, šta je ovo? Šta piše tamo, šta piše? Dead man tell... Mrtav čovjek ne može da kaže ni jednu priču, tamo piše. I tamo što piše, no prey, no pay, nema ove, evo ga. I on je kao neki gusar, on je kao kraba, ali je gusar. Kao neki gusar izgleda. Da, evo ga, to je ta kraba. Admiral Krusty. Gledajte što ima jedno oko tako ludo. Moramo da pređemo neki test od njega izgleda. Kakav test Krusty, Admiral Krusty, agility, a moramo sve te kao strength, a moramo da pređemo test snage, test izdržljivosti, test brzine, sigurno sve to. I možda intelekt, pameti isto, gledajte vi ovo, ovo je sad kao neka puzla koju moramo da rešimo, šta kaže? Admiral Krusty misija njegova, koju nama daje. Moramo da složimo tu neku puzlu, okej, i dobit ćemo neku nagradu. Dobro,
Vidite vi ove statue. Dobro. Tired. Umoran. A, moramo da vidimo kakva statua izgleda i tako da stavimo, jel da? Tired. Umoran i moramo sad da nađemo tu umornu statuu koja liči da je kao umorna. Tužan. Gdje je tužna statua? Ja ne znam, ja ne mogu stvarno da prepoznam nijedno lice šta predstavlja. Happy, ja mislim da je ono prošlo. A, ovo je happy, da, srećan. I ljut, kako izgleda ljut? Kako izgleda ljut? Ovako izgleda ljut, dobro. I prošlo, Buggy Hug je prošao ovaj prvi test. Odlično. Gleda, šta je ovo? Ovo je ko Koloseum. Sljedeći test, idemo na sljedeći test, ljudi. Ovdje smo rešili, šta dalje? Angry, dobro, to je to. E, sada idemo u taj Koloseum, ili šta li je već? Sljedeći test, kaže ovaj admiral. Krasti. Opila ptica nas napada. Jel to moramo sada se odbranimo? Dali smo joj kolačić. Dali smo kolačić opila ptici. Ko je ovaj? Ko je ovaj? Ko je đavo? Pobili se na opila pticu. Sad jašemo opila pticu, pa da. Sada će ovaj, ove okrugle da udare ovog. Kako je ovo dobro smišljeno, brate, koji đavo. Jel će da uspe ovaj Buggy Huggy? Jel će da uspe? Ovo je dosta te... Uvele, uspeo je. Uspeo je. Šta? Šta sad, šta je rekao, bre? Ništa ga ne razumem šta priča ovaj admiral Krusty. O, sad će on da se bori protiv nas. Sad će Krusty da se bori protiv nas. Dobro. To je to kad smo pobedili, znači, ovo stvorenje i sada će Krusty da se spusti dole i da vidimo šta će se desi. Jel će sad on nas da napadne ili šta? Zašto bi nas napao uopšte, koji đavo? Svaki test smo prošli. Ima, gledajte, ima i top. Gle, puca nas. Puca nas. Lele može da kontroliše zemlju. Gledajte šta radi. Krusty, jel si ti normalan? Gle šta radi, on ima element zemlje, da može zemlju da kontroliše. Dobro. I ovaj se probudi, onaj plavi, ne znam ni kako se zove. Jo, brate, šta će da radi sad Buggy Huggy? Šta će da radi? Dobro, ovo je jako interesantno, ljudi, ali isto tako jako napeto. Gledajte šta puca ovaj. Dobro, jel će ja pobegnu? Ajde, opila ptica, brže hodaj opila. Ovaj jedva hoda koliko vidim, tako da neće bude toliki problem kao što je ovaj Krusty što nas puca sa topom. Dobro, jel ćemo nekako, ja sad ćemo Krustya da udarimo nekako. Ne znam kako ćemo, jo, top, to, lelo, oduvali smo ovog plavog, bravo majstore. Svaka ti časta, Krusty, kako ćemo sa Krustyjem da se odbranimo, kako ćemo od njega da se odbranimo. Lele, došao je ovaj! Došao je onaj boss. Ništa, ljudi, to je to od ovog videa. Za sad su izašli ovi videi, tako da kad izađe sljedeći nastavak, gledat ćemo i te nastavke. Tako da, ako želite da gledamo svi zajedno nastavke, ostavite jedan subscribe, ostavite like na ovom videu i, naravno, ostavite neki komentar. Hvala vam i vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!